da figurativno kažem, ona jagodica na torti. Prezadovoljan sam odazivom ljudi, prezadovoljan sam ljudima koji su me prepoznali šta mi želi da šta radimo i došli su da doteramo to što smo radili do kraja onako kako smo i zamislili. Ovo je jedna prelepa ideja i vidim da su svi prepoznali od gradonačelnika pa nadalje i da se vrlo jako i stabilno nadam da će to postati tradicija za ovaj grad. Napravljeno je 35 slika od 14 slika razvanično. Bilo je njih koji su više uradili, uradili su zato što su imali inspiraciju za to mesto. Tako i tako su uradili.